Dobroveče, poštovani gledoci, pratite vesti javnog servisa. Predsednica Vjosa Osmani i ministar odbrane Ejup Mađedonci otputovali su u Dohu gde su prisustvovali globalnoj izložbi i konferenciji za nacionalnu i javnu bezbednost. Osmani je na Facebooku navela da se taj događaj izdvaja po predstavljanju inovativnih proizvoda. U Dohi sam sa ministrom odbrane Ejupom Mađedoncijem posetila globalnu izložbu i konferenciju za nacionalnu i javnu bezbednost Milipol Katar. Ovaj događaj se izdvaja po predstavljanju najnovijih inovativnih proizvoda i usluga i pokriva sve oblasti javne i industrijske bezbednosti, navela je Osmani. A Socijaldemokratska partija održala je simboličnu akciju ispred Skupštine Kosova u vezi sa radom Agencije za borbu protiv korupcije. Dardan Molića izjavio je da za ovu vladu svaka osoba predstavlja potencijalnog osumnjičenog i dodao da ova agencija nije Agencija za borbu protiv korupcije, već Agencija partije protiv slobode građana. Prema njegovim rečima, ovaj zakon ne bi trebalo da bude usvojen jer će sloboda nadvladati partiju, linč i ucene. A šef delegacije Evropske unije na Kosovu, Ivo Orav, kaže da Kosovo ima zakonsku obavezu da uspostavi zajednicu srpskih opština. Ističe da je ZSO jedan od sporazuma o dijalogu koji je ratifikovan u Skupštini Kosova 2013. godine i da kao takav treba biti implementiran bez odlaganja. Orav ističe da je, iako nešto naglašeno i u izveštaju Evropske komisije za Kosovo, i naziva neophodnim da Kosovo i Srbija preduzmu korake napred prema implementaciji Briselskog temeljnog sporazuma i Ohridskog aneksa postignutog 2023. godine. Prema njegovim rečima, Kosovo je postiglo dobar napredak u nekoliko područja, ističe dobro funkcionisanje vizne liberalizacije, usklađivanje spoljne politike Kosova sa Evropskom unijom, reformsku agendu i deblokadu donošenja odluka u CEFTA. Specijalno tužilaštvo Kosova podiglo je optužnicu za ratne zločine u posebnom odeljenju Osnovnog suda u Prištini protiv okrivljenih SS i MS, saopštila je ta institucija. Kako se navodi, postoji osnovana sumnja da su osumnjičeni u periodu 1998. do 1999. godine sa umišljajem i saučešništvom izvršili krivična dela. Ubistvo, fizičko i psihičko zlostavljanje i pljačku pokretne imovine civilnog stanovništva. Ovim se u saizvršavanju izvršili krivično delo ratni zločin protiv civilnog stanovništva, sankcionisano članom 142 krivičnog zakona Socijalističke federativne republike Jugoslavije po zakonu koji je važio u vreme izvršenja krivičnog dela, navodi se u saopštenju specijalnog tužilaštva. Obezbeđivanje ogreva svakako iziskuje veći izdatak, pa većina korisnika o nabavci razmišlja pre grejne sezone. Cene drva i uglja su nešto niže u odnosu na prethodnu godinu. Drva ima dovoljno, ističu prodavci na placevima u Ajvali. Kubni metar košta 60 evra. Rasti bukva. To cena je budući jedno isto kao bukva i rasti šumo po 60 evra. Tako se uzimam u selo. Gde uzimam, tako se uzimam. Isto je cena. Nema ta sad manje od što se bio 5 evra manje ono bukva, sad je isto sve. Tona peleta košta 230 evra, dok je ugalj i dalje najeftiniji, ali se većina domaćinstava i dalje greje na drva. Najplativije drva i ugalj. Koliko ste plaćali ove godine drva? 55 evra. Metar, a 120 eura ono kamionče uglja. Tako da, ja se nadam, 8 metara meni je dovoljno ove godine. Zato što imamo klimu sad trenutno, koristimo dok ne bude ovo hladno vreme. Kad krene malo jača zima, onda ćemo da ložimo i tako. Ja sam uzela recimo 5 metra, a imala sam 2 i tako da dosta mi je za ove zime. Koliko ste plaćali drva? Ja sam plaćala 50 evra metar. 250 evra sam dala za 5 metra drva. Grejemo se na drva i platio sam 55 evra metar.
Je li skuplje u odnosu na prošlu godinu? Pa skuplje, ali ko te pita? Kosovsko ministarstvo ekonomije i ove godine je objavilo javni poziv za subvencije pod nazivom Podrška porodicama za ulaganje u efikasnu opremu za grejanje, koji je važio do 11. oktobra. Program koji finansira Evropska unija obuhvata do 10.000 porodica na Kosovu. Novi program subvencija, kako navode iz Ministarstva za ekonomiju, pruža podršku instaliranju efikasnih grejnih tela. Tu spadaju toplotne pumpe koje se subvencionišu do 30%, odnosno do 2.000 evra. Za klima uređaje subvencioniše se do 40% vrednosti ili do 400 evra. Za samohrane roditelje i korisnike prve i druge kategorije socijalne pomoći vrednost subvencije je 60%, odnosno 550 evra. Subvencionišu se 70% vrednosti kotlova na biomasu, drva, pelet, brikete ili do 1.200 evra. A i naredna priča govori o predstojećoj zimskoj sezoni. Naime, priprema automobila za zimski period je ključna za bezbednu vožnju tokom niskih temperatura i poledice u zimskim mesecima. Priprema automobila za zimski period je ključna za bezbednu vožnju tokom niskih temperatura i poledice u zimskim mesecima. Zimska sezona počinje od 15. novembra. Potrebne su zimske gume. To je to. Koja je cena, recimo, kada pričamo o gumama? Pa sve zavisi od broja gume. Zavisi koji je broj gume, koji je proizvođač i tako. Koliko se kreću otprilike? Pa kreću se, na primjer, od 50 eura po nagoli. Primjer, 16-ice, 205, 55, 16 je 51 eura sa montažom. Većina vozača je svesna da spremno mora dočekati zimu, tako je i sa meštanima sa teritorije opštine Gračanica. Kupio sam sve četiri nove gume. Nije to koštalo puno, ali znači mnogo. Guma kao i čizma glavu čuva. Imam spremne lance, antifriz je proveren, tako da sam spreman za predstojeću zimu. Pre tri dana zimske gume, tako da ja mislim da je optimalan rok negde krajem meseca, je tako? Mislim da je tako i promenio sam gume sad lepo vreme i tako da taj deo smo završili da, mislim, ima dosta ljudi koji menjaju gume i tako. Još nešto dopreme, da li ste... Da, sve je spremno. Zimska oprema, lanci postavljeni u gepeku i tako da nema problema. Sad samo čekamo da padne sneg. Spreman sam to sa opremu, znači sve, a trenutno gume imam i zimske i letnje, ono koji da ne bi menjao sve, a ovako od opreme, znači pul. Menjao sam i ulje i antifriz i kaj sam proverio, znači sve što treba da se provarava za zimsku opremu. Zimska oprema i ispravnost vozila nisu samo zakonska obaveza, već je u pitanju i osjećaj odgovornosti, ne samo prema sebi kao vozaču, već i prema svim učesnicima u saobraćaju. A što se vremena tiče, poslednjeg dana u oktobru na Kosovu preovladavalo je uglavnom vedro vreme i malo svežije u odnosu na prethodne dane. Maksimalna temperatura danas iznosila je 17 stepeni. U toku noći ponovo magla ili niska oblačnost, a tokom sutrašnjeg dana vreme je slično današnje. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji. Doviđenja.